Neograničeno. Da. Isto, 2000 evra ako ne i više, toliko mi je neophodno. Pa, 1000 i pa evra, 150.000 evra. 1000 evra, kada bi biralo za ovde, da. To je to. Ja bi isto, 3000. 3000. Možda čak i više. A 3000 dovoljno je. 35.000. Čega? Dinara. Mesečno? Da, da. Pa evo, da ti kažem pošteno, 2500 dinara dnevnica, koliko dana radiš? Pa pare nikada ostaje, znaš, i kad imaš, ne znam, 2000, 3000, 4000 evra, to kao možeš uvek da potrošiš. Dala bih sebi platu kad se preračunam koliko mi tačno mesečno treba da platim stan računa i da mi ostane da mogu normalno da živim, pa onda kao... Znaš kako, ja sam nešto računala, oko od 800 do 1000 evra mi je onako taman, sve preko toga je bombono. Duplo većim nego što imam sad. Šalim se, pa mislim da bi 1500 evra plata... Na mesečnom nivou bila sasvim zadovoljavajuća. Znači. Pa ne znam, možda 600-700 eura. 120.000. Ja bih rekao da 3 puta više ili 4 puta više. Ljudi trebaju pare, mora da se plati stvari. Znači, vidimo ovde ljudi kako žive, znaju da žive, ali treba pare. Pa 60.000 dinara, 70 otprilike. Pa ne znam, u odnosu na naš standard, možda nekih 600-700 eura. Možda. Ja sam, što se kaže, čovjek volonter, ja uglavnom trudim se da ne polažem mnogo na tu materijalnu komponentu, tako da nisam baš siguran da sam ja pravi čovjek za to pitanje. Ne, radila bi 7 dana u nedelji, samo da imam onoliko koliko mi treba. Da. Isto. Pa recimo ponedeljak. Znači izabrao bi, da, sigurno. Da, možda petak pre. I petak. Petak. Da. Pa izabrao bi slobodan dan. Slobodan dan. Koji bi to dan bio u nedelji? Pa subota ili nedelja, vikend dan. Dobro, a pored vikenda? Pa petak. Petak! A 100% bi to izabrala i ja verujem da bi dala sebi ili petak ili ponedeljak, tako nešto. Da mi bude duži vikend. Pa ne bi se složio da radim jedan dan manje, a da imam manju platu. Pre bi radio dan više, a da imam veću platu. Pa ponedeljak, verovatno. Izabrao bi to bio petak. Pa ja bih rekao ponedeljak. Svi mrze ponedeljkom da rade, onda kao ok, ponedeljak. Ja. Pa logično ponedeljak. Ponedeljak. Ili petak. Pa bih sigurno, vas da dobro dođe slobodan dan, uzeo bih vikendom nešto, vjerovatno. Ali recimo pored vikenda, još neki dan. Pa da sklopimo petak možda.